Ты ему маленький набрать. Ну я что, не бойся. Чего я не? За тебя бати ему вот. Что ему бати? У селки. Айде. Али на главу. Фризурицу да ти поправим. Я само велика, брате. Pljuni ga još jednom! Pljuni ga Nikola! Pljuni ga! Pljuni ga! Snimam, bala, kramo! Jezero snimam! Uzme ti jađe i kupi tamo, mrš! Pljuni ga! Gdje će bala slomit će se, da ne bi... Pljuni ga, e! Pljuni ga, Saša! Pljuni ga! Alo, održi se ja, da ne bi, joj poginut ćeš dolje. O čo da bi? Poginut će, drži ga ja da. Ja da Bog da se udavio dolje. Jebem ti sve žensko i muško u familiju. Jebem ti majčinu usta. Jebem. Gubi dolje, gubi dolje. Ajde, ja sam ajde, kako da. Ajde, da. Ajde, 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 ajde. Gdje je Dragan? Da vidiš kod. Marko prvi. To Marko prvi. E, dobiš što sviju. Za kameru ovo, za kameru. Evo, za kameru. Eno, vidiš čovjek, kad za kameru. Ima je dobro ovo je za kameru. A brate, okreveni da ga. Aj sam okreveni, ajde. Wow. To za kameru, je li to za kameru? Kamera, kamera, sve. Ajde, dalje, skidaj. Skid. Rek su da pokažemo. Sad je nije, ajde. Ajde, sad je tebe. Skidaj, peški. Gdje maš, staj nas.